Zahvaljujem.Reč ima gospođa Slavica Đukić Dejanović. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, zaista imam najpre potrebu da zahvalim najvećem broju poslanika što funkciju nadzora i kroz ovu formu poslaničkih pitanja poslednjeg četvrtka u mesecu obavljaju na način u skladu sa jačanjem sistema vlasti. Zakonodavnoj vlasti naši građani ne pridaju onaj značaj koji treba, između ostalog zbog nerazumevanja ili nehtenja pojedinaca da svoj posao rade u skladu sa aktima koja regulišu ponašanje poslanika. Meni se nekako čini da kod postavljanja poslaničkih pitanja vladi, mada se u ovom domu od pojedinih predstavnika opozicije i onih koji ne podržavaju vlast, češće čuju pitanja predsedniku države, a zapravo pitanja treba postavljati nama koji sedimo ovde, ministrima, predsednici vlade, i nekako mi se čini da odgovori na ovo pitanje su prilika da se podsetimo da postoji, pošto su očigledno sugestije poslanika o tome da diplomatske aktivnosti na najvišem nivou Srbije nisu u skladu sa očekivanjem pojedinaca, posebno u ovom trenutku kada su odnosi između Crne Gore i Srbije vrlo delikatni, upravo zbog statusa Srpske pravoslavne crkve. Dakle, meni se nekako čini da pojedini poslanici pomalo zaboravljaju na činjenicu da postoji parlamentarna diplomatija. Parlamentarna diplomatija bi morala biti komplementarna diplomatiji države. Dakle, onoj spoljnoj politici koju vodi predsednik države, koju vodi vlada Republike Srbije, o kojoj su moje kolege ministri, pre svega predsednica Ana Brnabić, danas dosta govorili. Da li treba brzopleto reagovati, da li treba pred javnosti izneti baš svaki korak koji se radi u spoljnopolitičkim aktivnostima, da li treba praviti afere u vezi sa ugledom spoljnopolitičkih aktivnosti i zatvarati vrata pred svetom, to jeste pitanje na koje ovaj dom treba da da odgovor. Oni pojedinci koji postavljaju ta pitanja, ja sam svesna da sam danas došla kao ministar da budem pitana, ali prosto imam obavezu jer sam dugo sedela u poslaničkim klupama i najduže sam zapravo radila u državi na tim poslovima, imam potrebu možda da ih podsjetim da treba da se pitaju a šta su oni kroz parlamentarnu diplomatiju lično uradili. Ima takvih mogućnosti i može biti da je komplementarnost zvanične i parlamentarne diplomatije najbolji ključ da ugled zemlje bude na višem nivou i da delikatna pitanja, kao što smo sada pred jednim takvim pitanjima, budu rešavana na mnogo, mnogo mudri način nego što bi oni to želeli. Da postoji iskrena želja da se na ovaj način pristupi pitanju Srpske pravoslavne crkve i da određena podrška, onda je najverovatnije da bi formulacije pitanja, bar onih koji dobro znaju zašto to pitaju, bila sasvim drugačija. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima gospođa Ana Brnabić, izvolite. Ja ću jako kratko, kolege su, mislim, sve rekle. Pitala bih vas, kada kažete uz sve mane koje prethodna vlast imala, imali su makar jasan stav. Kada su imali jasan stav? 2004. kad je bio pogrom, pa Srbija nije uradila ništa. A tada je to bila u punom kapacitetu teritorija nad kojoj smo mi imali mogli da imamo moć, snagu. Nije bila proglašena nezavisnost. Ili da su bilo šta uradili 2004. godine, dok su goreli srpski manastiri i crkve. Ne sećam se da je nešto bilo. Spali su džamije u Beogradu. Dobro. Jasan stav. Ili 2006. sa Crnom Gorom, 2008. kada je proglašena nezavisnost Kosova, kakav jasan stav?
su imali. Oko čega? Znaš šta je najjasniji stav koji su imali prethodne vlasti? Najjasniji stav koji su prethodne vlasti imale i koji najbolje govori o tome kakva je ta vlast bila, koliko otvorena, iskrena, poštena, je pokazan u depeši Wikileaksa koja kaže da je Vuk Jeremić američkom ambasadoru Manteru nedvosmisleno rekao da je Srbija za članstvo u NATO. Pričali su jedno građanima, a drugo ambasadorima. I vi kažete da postoji jasan stav prema nečemu, bilo čemu, Kosovo i Metohiji, Crnoj Gori, NATO, Evropskoj uniji, Rusiji. Ne, nisu oni imali jasan stav ni po čemu, a nisu imali ni iskren stav, pre svega prema svojim građanima. I rekli ste mi još jednu stvar, time ću završiti. Opomenuli ste me za moje nedolično obraćanje, ne znam na što ste mislili. Ako ste mislili na strašne reči koje sam izgovorila, citirala sam predstavnike Saveza za Srbiju. Ja tako nešto ni o kome nikada ne bih rekla. Citirala sam. Ali mi je čudno, poštovani narodne poslaniče, da me vi upozoravate na nedolično obraćanje i ponašanje. Vi koji ste, kada je Srđan Nogo, poslanik Dveri, na Twitteru napisao da Aleksandra Vučića i mene treba vešati na Terazijama, koji ste odgovorili na Terazijama je okupator vešao rodoljube, tako da to ne dolazi u obzir. To je vaša politička komunikacija. Vešajte ih, ali oni nisu rodoljubi, nemojte na Terazijama. I vi mi kažete se ja nedolično ponašam. Imam puno poštovanje prema vama, zato što ste narodni poslanik. Zato što ste narodni poslanik i sa nekim glasovima predstavljate neke građane Republike Srbije. Zato vas poštujem. Ali nemojte mi vi govoriti o nedoličnom ponašanju i govoru. Hvala. Reč ima narodni poslanik Đorđe Vukadinović. Do dva minuta. Ja imam dva minuta, meni je odgovarano 80-70 minuta. Kako god, postoji ironija, postoji kontekst. Jedno je Twitter, gospođo Brnabić, a drugo je Narodna skupština. Ali to je mnogo manje važno. Dakle, ironija, sarkazam, ne znam da li ste čuli za to. Ali ono što je mnogo važnije, sad se pokazuje, gospodin Vulin je rekao da nije srećan zbog Briselskog sporazuma, da niko nije, da je ogorčen, besan, ljut, osjećao se povređeno, a vi ste ovde više puta rekli da ste ponosni, da je Briselski sporazum sjajno, diplomatsko i da se vi ponosite time. Znači, tu ste sami sebi skočili u stomak. Što se tiče ovoga, ste opet pogrešno interpretirali kad sam rekao da su imali čvrst stav, jedinstven stav. Ne, rekao sam, malo čega su imali čvrst ili po meni zadovoljujući stav, ali su imali prema Milu Đukanoviću. To je poenta, to sam rekao. Ostavite druge stvari, sada i greške, govorimo o prethodnim vlastima. Ova vlast vaša je tikve sada sa Milom Đukanovićem i pre što su došli na vlast i kada su došli na vlast, pa da vidimo rezultate tog delovanja. Poslednje, najvažnije, povodom ovoga pitanja gospodina Lončara, da li smo cenjeni, da li smo ikad bili tako cenjeni, da li je Srbija poštovana, koliko je poštovana, ko je dolazio. Dolazili su gospodine Lončar, dolazili su i ranije, dolazio i Putin, dolazila i rekli ste gospođa Angela Merkel. I ono što ste spočitali toj prethodnoj vlasti, koja nema nikako razgovanih interesa niti motiva da brani, ali ono što ste im spočitali, izraz lica Angele Merkel, pa to je nešto najpozitivnije što mogu stavim da kažem na račun Borisa Tadića. To što posle sastanka s njim je Angela Merkel imala takav izraz lica. Pa nismo mi tu, nisu naši ministri i predsednici da zadovoljavaju sreću Angelu Merkel, gospodine Lončar, nego su tu da brane nacionalne interese. Da je on usrećio tada Angelu Merkel, da je zadovoljio i osmeh izazvao kod Angele Merkel, još uvijek bio predsednik Republike, još uvijek bi ti zli žuti bili na vlasti, verujte mi, gospodine Lončar. A kakav je ugled, i završavam time, kakav je ugled naše vlasti, videlo se u Parizu i predsednika Vučića po tretmanu, kakav je imao i on i Srbija na proslavi završetka velikog, odnosno prvog svetskog rata. To je najbolji pokazatelj. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vojislav Vujić.
Izvolite. Hvala, gospodine predsedavajući, gospođo Ana Brnabić, premijerko, dame i gospodo ministri. Moje pismo bi i po vokaciji, po politici moje stranke trebalo prvo da bude upućeno Slavici Đukić Dejanović, ali prosto zbog ove prethodne diskusije ja ću prvo pitanje svoje da uputim gospođi Ani Brnabić ili ministarki Jadranki Joksimović. Aktuelna tema u Crnoj Gori, to neće da bude kompletno pitanje, ali prosto tražim neku vezu. Kako je rekao malo pre ministar Vulin, mi ni do ovog trenutka nemamo informaciju šta se u Crnoj Gori dešava. Pregovori su u toku i razgovara se. Slavica Đukić Dejanović je jednim najumerenijim tonom rekla da je u stvari diplomatija jedino rešenje i najnormalniji pristup rešavanju ovakvog problema. Ono što je najbolje iz cele priče, što je poruka jedna, pre svega za sve nas koji živimo na Balkanu, su odjedanput jedinstvo i velika podrška međusobna između Srpske pravoslavne crkve, između islamske verske zajednice i između katoličke verske zajednice. Ja mislim da bi ovde trebali da stavimo tačku i da se više ovome, bar na ovakav način ovde, ne raspravlja. Ali kad pričamo o toj međunarodnoj i regionalnoj saradnji, evo ja upućujem pitanje za premijerku. Znači, pre nekoliko dana, tačnije 21. ili 22. decembra, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je bio u Tirani po pitanju takozvanog malog Šengena. Zato sam rekao da i gospođa Joksimović može da odgovori na ovo pitanje, prosto intencija Evropske zajednice i jeste da se i u okviru same Evrope formiraju regionalne saradnje. Na istoj toj konferenciji bio je prisutan i Milo Đukanović i on je dao podršku jednoj takvoj regionalnoj saradnji i on se založio da trebamo najnormalnije da komuniciramo i pre svega da budemo svi skoncentrisani na osnaživanje regiona. Moje pitanje je da li će se ta regionalna saradnja proširiti i na neke druge zemlje u regionu i da li će između ostalih ciljeva, ja tu informaciju nemam, biti dominantna borba protiv organizovanog kriminala i da će se raditi na očuvanju svih trenutnih granica koje postoje u okviru ove regionalne saradnje. Svakako moram da kažem da kad pričamo o regionalnoj i uopšte međunarodnoj saradnji, da je Aleksandar Vučić de facto uradio puno. Mi imamo odlične rezultate i kad je u pitanju ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, ne pričam samo o priznanju Kosova, nego uopšte o jednoj otvorenoj komunikaciji sa svim zemljama sa kojima smo u jednom periodu skoro izgubili svakakvu komunikaciju. Naravno, ne treba ništa manje da bude ni bitno to što je predsednik moje stranke, Dragan Marković Palma, i pored toga što nije ni ministar, ni ambasador, složit ćete se svi, uradio dosta i na međunarodnoj saradnji, a i na dovođenju velikog broja investitora u Srbiju. Drugo pitanje, a opet za mene i bitnije od ovoga, je svakako pitanje za Slavicu Đukić Dejanović. Privodite kraj Kojanoviću. Izvinjavam se, za ministarstvo koje ona vodi. Aleksandar Vučić je prepoznao to kao najveći problem i zato smo ovog puta ovoj vladi imali formirano ministarstvo za populacionu politiku i za demografiju. Pa me interesuje u narednoj godini, obzirom da smo povećali i budžet, a s druge strane imamo i rezultate konkretne kad je u pitanju Jagodina, svaki godin imamo po dva odeljenja đaka prvaka više. Kakvi su planovi vašeg ministarstva za sledeću godinu? Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospodin Aleksandar Vulin, izvolite. Hvala. Da znate, sa vlašću Mila Đukanovića šurovali su oni koji su palili ovu skupštinu. Sećate se njihove velike radosti i sreće kada su konačno oslobodili ovu skupštinu, oslobodili su je slika, nameštaja, vrednih tepiha, raznih umetnina. Ti su šurovali sa vladom Mila Đukanovića i šuruju do dana današnjeg. Mislite li da su se promenili? Mislite li da se stari savezi gase? Mislite li da li oni koji su zajedno spalili ovu skupštinu, a tu mislim i na Mila Đukanovića, na njegovu podršku tadašnjem petooktobarskom DOS-u, i finansijsku, i obaveštajnu, i svaku drugu, kriminalnu, mislite li da njihovih saveza više nema? Slušate li Mila Đukanovića? Mislite li da želi da Srbijom vlada snažan lider kao što je Aleksandar Vučić ili neki Đilas? Pa nešto mi govori da mu je Đilas bliži. I da bi lakše sa Đilasem mogao da se bavi svojim poslovima i da ga niko ništa ne pita. I da se niko ni ne pobuni kada, na primer,
njegov ministar spoljnih poslova kaže da će u Interpolu glasati zbog regionalne stabilnosti za Kosovo. Pa mu i te kako odgovorimo, pa i stavimo do znanja šta je naš stav. Dakle, stari savezi se ne gube i stari savezi se ne gase. Ono što ja lično mislim, evo sad, ovo nije stav vlade Republike Srbije, ali imam tu priliku da sada kažem, apsolutno sam protiv ovoga što se radi u Crnoj Gori, apsolutno sam protiv donošenja tog sumanutog zakona po kome Srbi treba da izgube svoju crkvu, svoje manastire, svoje svetinje i smatram da treba da pratimo crkvenu politiku, da vidimo kako će se crkva ponašati. Kako crkva, ona najbolje zna šta je potrebno, pa kako crkva bude išla da mi idemo u tom pravcu. To je moje lično mišljenje, nije stav vlade Republike Srbije, dozvolite mi da imam pravo da ga kažem. Nismo mi i nije predsednica vlade nigde pogrešila u tome što je rekla. Mi smo ponosni na borbu koja se vodila i koja se vodi i oko Briselskog sporazuma i svega što se dešavalo posle njega. Ponosni na hrabrost ljudi koji su ga sproveli. Ponosni na hrabrost Aleksandra Vučića da ga izbori. A da li mislimo da je najbolji i najlepši? Naravno da nije, pa vi sedite i pregovarate s teroristima. Jer stvarno neko ko je iole ozbiljan može da pomisli da je prijatno sedeti sa Hašimom Tačijem. Ej, sedite sa čovekom za koga znate da o vašem narodu misli sve najgore. Sedite sa ljudima koji su ili ubijali ili učestvovali u ubijanju vašeg naroda. I mislite da je to prijatno, da se neko raduje tome. Ali to vam i kažemo, to je muka, to je bol, to je bol u stomaku, to je gađenje koje osjećate. Ali zbog svog naroda vi to morate i možete da istrpite. Nismo mi sretali Hašima Tačija u Dubrovniku, kad nije ni morao ni trebao da se sreće. Nek smo ga sretali tamo gde smo morali da se borimo, da se tučemo sa njim, da sačuvamo srpsku državu i srpsku naciju na prostoru Kosova i Metohije. I naravno da smo ponosni na borbu. A da li se radujemo Briselskom sporazumu, da li se radujemo tome što uopšte morali da pregovaramo sa njima? Pa naravno da se ne radujemo. Pa ko može da bude ponosan, ko može da bude radostan zbog toga? Ali se ponosiš kad vidiš kako Aleksandar Vučić izneo tu borbu i kako i dalje nosi. Naravno da ste ponosni. Ko može da bude srećan? Pa mi bi se ponosili da smo mogli kao organizovana i uređena država da završimo ono što je započeto 1998. godine, kao što je radila svaka država na svetu. Ali ste imali najmoćniji vojni savez protiv sebe i sada morate da pregovarate. Pa kad već pregovarate, naravno da ste ponosni na one koji se bore i koji se dobro i hrabro bore da zastupaju srpski interes i srpsku državu. A da li vam je prijatno? Da li se osjećate dobro? Da li se radujete? Da li mislite da je to dobro? Pa naravno da nije dobro. Jedino dobro je za nas Ustav Srbije. Ali, nažalost, rezolucijom 244 Ustav Srbije je suspendovan sa prostora Kosova i Metohije. Pa se onda morate boriti ovako kako se borite i ovako kako se Aleksandar Vučić bori. Dakle, nemojte, jeftine su to demagoški trikovi, nemojte to da radimo, bar nekad je Kosovo u pitanju. Niko nije ni srećan, ni zadovoljan što mora da pregovara i što je pregovarao. A ponos osjećamo samo zbog borbe koju vodimo i ni zbog čega drugog. Hvala. Reč ima ministar gospođa Jadranka Joksimović, izvolite. Izvolite. Zahvaljujem. Pa, evo ja ću naravno ovo što ste vi poslaniče pomenuli u kontekstu regionalne saradnje inicijativa, ali pre toga zaista bih morala da prokomentarišem nešto što je prethodni poslanik izgovorio kao veliki apologeta bivšeg predsednika Tadića, kojem je za Boga najlepšu pohvalu dao besan izraz lica Angele Merkel pre 10 godina kada je došla u Beograd. Znate, to što ste sada rekli, to je ili takvo nepoznavanje politike, ili takvo nepoznavanje odgovorne međunarodne politike, ili ste zaista oduševljeni vladavinom Borisa Tadića i Demokratske stranke bili i njihovim međunarodnim poslovima i međunarodnim urušavanjem Srbije u svakom pogledu i u svakom trenutku. Jer znate, izraz lica kancelarke Merkel je tada govorio da je zapanjena da predsednik jedne države, važne države u regionu kao što je Srbija, je davao takva lažna obećanja koja bi se možda svidela nekima
u Evropi, u Evropskoj uniji, pa i u nekim pojedinim državama, iako se ne podudaraju sa onima što je srpski nacionalni interes. Dakle, da zapanjeno obećavajući predsednik jedne države takve stvari, a zapravo nedovoljno hrabar da ih sprovede u unutrašnjoj politici jer idu izbori pa treba obećavati na sve strane, a ne realizovati ništa, to je pohvala ludosti, a ne pohvala pameti. Prema tome, ono što smo mi radili i što je radio Vučić i zbog čega je Srbija danas cenjena, pa između ostalog i predsednik doprineo svojim odgovornim pristupom, jeste održivo, racionalno, razumno i izvodljivo, a sa stanovišta Srbije u najmanju ruku prihvatljiva, dakle, rešenja koja bismo, iza kojih bismo mogli da stojimo. Bez obećanja o tome da će se drugima svideti i da ćemo zbog drugih raditi. Već ono što jeste obaveza, izaći iz jednog začaranog kruga, ali zadovoljiti ono što je interes Srbije, naših građana i naših ljudi, i to su odgovorni političari širom Evrope i sveta prihvatili. Jer to su ozbiljni ljudi. To su ljudi koji znaju kad sa nekim pričaju, dakle, da li pričaju sa ljudima koji imaju legitimitet, koji imaju podršku naroda i koji rade u interesu svog naroda. I verujte, ja sam ministar za evropske integracije skoro 5 godina. Poštuju vas samo onda kada branite interese svog naroda, čak i kada se sa vama ne slažu. Oni koji obećavaju i oni koji rade sve u interesu sopstvenog opstanka, dakle, i političkog i svakog drugog, dakle, oni nisu cenjeni. Oni su partneri privremeni sa kojima se, ako može da se izvuče korist za drugu državu, rado sarađuje. Ali se isto tako rado odbacuju onoga trenutka kada se vidi da više nemaju svoju ulogu. To nije slučaj sa ovom vladom. To nije slučaj sa predsednikom Vučićem. Mi se, dakle, borimo za naše interese na jedan razuman, vrlo odgovoran, vrlo zreo, a mogu da vam kažem i vrlo odlučan način. A u pravu su moje kolege, ne priča se o svemu u javnosti. Ja nikada nisam izašla kao ministar da vam prepričam kakvi su moji razgovori. Ja se trudim da našim građanima pošaljem poruku da je Evropska unija dobra budućnost za Srbiju, ali to ne znači da prećutkujemo i da smo nemi na ono što nije uvek u interesu naše zemlje. I da smo neodgovorni ćutolozi u tim razgovorima koji samo slušaju. Neko je od poslanika rekao, Tanja Fajon je izvršila pritisak oko izbornih uslova. Nije niko izvršio pritisak oko izbornih uslova. To je bio jedan razuman dijalog i dogovor i uviđenje činjenice da neke stvari mogu da budu bolje, možda čak ne i za našu stranku, da kažem, favorabilne, ali da ukupan kontekst mogu na unaprede i niko nije vršio pritisak. Pritisak kod odgovornih ljudi dolazi samo od uviđanja potrebe da se stvari još više unaprede u interesu građana. E, u tom interesu građana radio je Vučić i kada je i ova stranka, kada smo pokrenuli inicijativu o tom takozvanom mini Šengenu ili regionalnoj inicijativi. Naravno, vama se sada obraćam jer je drugo pitanje na dnevnom redu. Prema tome, interes građana je celog regiona, dakle, da se ekonomija uzme kao najbolji okvir za unapređenje odnosa, za pacifikaciju celog regiona, za pomirenje, za smanjenje predrasuda. Kada imate 4 osnovne slobode, slobodu kretanja kapitala, slobodu kretanja ljudi, usluga, dakle, ideja na kraju krajeva, vi onda rađate diplomatiju ljudi. To nije više samo međunarodna referenca vlade, parlamenta, ministra ovog ili onog. Diplomatija ljudi. Dakle, mi živimo u regionu. Jedan od preduslova i evropske integracije jeste regionalna saradnja. Ali regionalna saradnja na kraju donosi korist i ekonomsku, i političku, i bezbednosnu svim građanima, dakle, naših zemalja. I to je bila rukovodeća ideja, pre svega, naravno, građanima Srbije, ali zašto da ne i građanima regiona. To nije ni zamena za evropske integracije, to nije, niti zbog toga želimo bilo kome da se pravdamo, kao što je više puta rekao predsednik, ja smatram da je u pravu, jer ovo je autentična regionalna inicijativa. Ovo je autentična inicijativa Srbije
i predsednika Srbije, koja je uvek doživljavana kao neki hegemon koji ima posebne interese u regionu, a mi nismo hegemon, nego odgovorna država koja želi da i drugi napreduju i da ćemo samo tako biti interesantniji i biti kompetitivniji na jednom velikom evropskom tržištu. Podsjetiću vas da je Crna Gora inicijalno reagovala negativno na ovaj predlog. Pojedini ministri iz vlade Crne Gore su govorili kako to nije dobro za crnogorsku ekonomiju. Ali znate, ako ste zemlja koja želi da uđe u Evropsku uniju, a Crna Gora je između ostalog pa povezano i sa drugim pitanjima oko crnogorske politike, je zemlja koja je otvorila najveći broj poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. To obavezuje. Ako hoćete da uđete u Evropsku uniju i na mnogo zahtevnije tržište, a nije vam subregionalna i regionalna inicijativa dobra za vašu ekonomiju, pa s kakvom ćete ekonomijom da izađete na stotine puta jača tržišta kao što je tržište Evropske unije, zajedničko tržište Evropske unije. Prema tome, ovo je neka vrsta dodatne vežbe i praktikovanja dobre ekonomije i za ono što je i kompetitivne ekonomije i za ono što je zajedničko tržište. Da ne govorim o tome da u tom smislu Crna Gora naravno i treba kao zemlja koja je još uvek sa Srbijom prednjačeća zemlja procesa evropskih integracija, treba da poštuje prava manjinska, ljudska, građanska i verska prava svih onih koji u Crnoj Gori žive. I u tom smislu ja mislim da su evropske integracije dobar okvir za razgovor i o toj temi, i to je pametno i zrelo promišljanje o kojima su i moje kolege govorile. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospodin Lončar. Dragi narodni poslanici, dragi građani Srbije, ja ću vrlo kratko. Ja sam mislio da postoji minimum nekog razuma, minimum nekih činjenica ili nečega, ali očigledno sam se prevario. Ovde smo mogli da čujemo gospodina koji je stvari koje ne mogu ni da se shvate, ni da se razumeju, i ne znam ni kako je mogao to da izgovori, da je njemu bilo cenjeniji Tadić i ne znam Koštunica nego Aleksandar Vučić. I ja sam sve to pridavao tome da oni iole nešto razumeju, da imaju neki pregled igre, ali da to rade iz nekog svog razloga, iz neke svoje taktike. Ali ja sam danas konačno shvatio da oni nikakav pregled igre nemaju, da oni ozbiljni su antitalenti za politiku i za sve ostalo, i nažalost, takvim ljudima teško je i polemisati i pričati. Morat ćemo da se okrenemo sebi i da gledamo šta je najbolje za građane Srbije, jer od nekih stvari treba shvatiti da nema koristi. Hvala svima. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospođa Slavica Đukić-Dejanović. Izvolite. Zahvaljujem poštovani poslaniče na pitanju koje ste mi uputili, zbog toga što se radi zaista o pitanju koje dira možda najdublji nacionalni interes u ovom momentu Srbiju. To što nas ima ispod 7 miliona u ovom momentu, što je prosečna starost 43,2 godine, što je očekivana dužina života 78 godina za žene, a 72 za muškarce, što znači da ćemo biti sve stariji kao nacija, i u Evropi smo osma po redu država po toj prosečnoj starosti. To su pitanja koja su za sve strategije vezane za sve segmente života u Srbiji više nego važne. U poslednje 2,5 godine budžet Vlade Republike Srbije je, odnosno vi ste ovde izglasali budžet koji je imao dosta razumevanja za transfere ka jedinicama lokalne samouprave kada je u pitanju pronatalitetna politika, i 1,2 milijarde je izdvojena za jedinice lokalne samouprave da same na osnovu sopstvenih prioriteta učine sve u skladu sa elementima strategije za podsticanje rađanja, jer su različiti problemi u različitim sredinama, i mi zaista imamo izvanredne primere na nivou gradova i opština utrošenih sredstava, i zahvaljujući samo toj vrsti aktivnosti mi smo, na primer, smanjili liste čekanja za 2.500 mališana, dečaka i devojčica za vrtiće, za predškolske ustanove. Naravno da početni rezultati, iako su nas deprimirali,
demografi naučili da će prvi dobri rezultati biti za 10 godina, ovakve politike populacione se već mogu registrovati. Mi smo jedina zemlja u regionu, a uzete su u obzir sve članice bivše Jugoslavije, Rumunija, Bugarska, dakle zemlje Evropske unije, Mađarska koja izuzetnu pažnju posvećuje ovom pitanju i Albanija, i mi smo jedina zemlja koja u prvih 9 meseci ima za preko 600 novorođene dece više nego prošle godine, sve ostale su u minusu. Šta su naši planovi i šta ovaj resor koji je sada funkcionisao na nivou kabineta i do i nakon izbora će svakako raditi? Ovo je resor koji će se baviti pre svega stvaranjem boljih uslova za mlade ljude da ostanu u Srbiji, da žive i rade u Srbiji i da planiraju brojnije porodice. Kroz projekte vezane za izgradnju stanova. Nama podaci govore da samo 29% naših mladih sugrađana parova ima rešeno stambeno pitanje. Izgradnja i mogućnost da se dođe do stambenog prostora je vrlo bitna za sve porodice, za sve partnere koji planiraju rađanje, decu i opstanak ovde. Drugi bitan element je saradnja sa poslodavcima. Znate, poslodavci su vrlo zainteresovani za profit. Poslodavac je u krajnjem slučaju i država i finansijske institucije i privredni subjekti, ali aktivnost koju smo krenuli da testiramo i da zajednički ulažemo u predškolske ustanove koje nisu samo mesta obrazovanja, odnosno čuvanja dece, već i obrazovanja i sticanja onih prvih navika koje dete treba da ima i u kulturološkom i u intelektualnom i u saznanom smislu, treba da budu na višem nivou. Tek 51% dece koja bi trebalo da se nađu u predškolskim ustanovama je smešteno u ove, što znači da razgovor sa poslodavcima o subvencijama koje bi država dala ili partnerstvu koje bismo imali u pogledu razvoja mreže predškolskih ustanova, to jeste naš plan. Ova dva plana su najdirektnije vezana za inicijative saveta, i to Nacionalnog saveta za populacionu politiku, na čijem čelu je predsednik države, i saveta vlade, na čijem je čelu predsednica vlade. Dakle, mi ova dva segmenta nikako ne možemo rešavati samo kroz kabinet na čijem sam ja čelu, to možemo raditi isključivo zajednički svi ministri, pre svega zaduženi za zdravlje, za socijalnu politiku, za finansije, za obrazovanje, i te kako sarađuju na ovim pitanjima i zajedničke aktivnosti daju solidne rezultate. Ono što jeste jako važno, to je da znanja o reproduktivnom zdravlju u mnogim sredinama su na prilično niskom nivou i da pojam seksualnog obrazovanja i reproduktivnog zdravlja treba i kroz sistem školovanja da bude jedan od naših zadataka, a s druge strane zaista i ohrabrivanje roditelja da na prikladan način priđu ovom pitanju u komunikaciji sa svojom decom jeste važan problem, jer broj maloletničkih trudnoća, broj onih koji zapravo imaju zdravstvene probleme, a potencijalno su roditelji ili budući roditelji, nije mali, tako da u saradnji sa zdravstvenim sistemom i sistemom socijalne zaštite mislimo da je potrebno i te kako raditi na ovim pitanjima. I još samo dva segmenta hoću da pomenem. Jedan je vezan za sredstva informisanja, koja neretko senzacionalistički prilaze temama koje su vezana za populacionu politiku i zapravo imaju kontraproduktivne efekte. Mislimo da izvesna edukacija i saradnja sa njima treba u narednom periodu da bude na višem nivou, kao što smatramo da najodgovorniji u jedinicama lokalne samouprave, i tu je primer Jagodina, moraju zapravo raditi na način da okupe i nevladin sektor i deo akademske zajednice koja pripada toj sredini i da mobilišu svakog pojedinca da zajednički radimo na ovom pitanju, jer divni tekstovi su napisani 2008. godine i ja sam ih kao ministar kada sam ušla u vladu našla u fiokama prekrivene prašinom. Dakle, stručnjaci su dali veliki doprinos da se napravi strategija koja nije bila primenjivana i mi zapravo od 2017. godine radimo na ovim pitanjima, ali to je samo prvi korak, čeka nas distanca od 7000 milja.
Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vojislav Vujić, izvolite. Hvala uvaženi predsedavajući, ja da vam se zahvalim svima koji ste dali odgovor i samo jedna mala napomena, ja sam vas malo pre u sred diskusije gospođo Joksimović zamolio da mi date reč, znam da to nije po poslovniku, ja nisam plašljiv čovjek, ali se moja tetka uznemirila načinom i tonom kako se ministarka obratila, pa sad kažem javnosti, to nije bilo upućeno meni, gospodin kolega Vukadinović je bio tu i svo vreme je ta kritika išla na njega, meni ovaj drugi deo bio upućen, mislim da... Ako mogu da nastavim dalje sa pitanjima, samo da mi vratite ovih 30 sekundi, pošto mi malo pre niste dali. Pitanje za Aleksandra Antića. Ono što je svakako aktuelno u sektoru kojim se vi bavite, gospodine Antiću, to je takozvani turski tok. Pa me interesuje dokle su stigli radovi, kako napreduju radovi i koliko je to u stvari uopšte važno za Srbiju. Za gospodina Đorđevića, pitanje je, juče smo sa dnevnog reda povukli zakon koji se tiče migracija, pa vas sada molim da nas vi malo informišete kakva je uopšte strategija kad su u pitanju ekonomske migracije, kakve su posledice i šta mi kao država možemo da očekujemo po tom pitanju. I gospodina Vulina, još jedan put ja ću da apostrofiram ono što ste vi juče podvukli, to je stvar koja je meni juče bila utisak, u stvari preključ, izvinjam se, utisak dana. To je strategija koju ćemo ovde zajednički da usvojimo svi, strategija u kojoj je najbitniji cilj da će teritorija Srbije ostati u granicama ovakvim kakvim jesu. I za sve one neverne tome koji su rekli i slutili raznorazne situacije, ovo je odgovor Vlade Republike Srbije i svih nas poslanika koji ćemo za taj zakon da glasamo. Ovo nije strategija koja se menja svaki mesec, ovo nije strategija koja se menja svaki godinu dana, ovo je dugoročna strategija i ovo je put kojim će Srbija u narednom periodu da ide. I usput, ministre, da vas pitam, obzirom da smo svakako mnogo bolje vojno opremljeni u odnosu na neko prethodno vreme, a iskreno da budem i u odnosu na komšije oko nas, na naše malo bliže i dalje susede, još jedina stvar za koju mislim da nam možda fali, a vas molim za odgovor, a to je bolji sistem za PVO. Da li ćemo ga i kada nabaviti? Hvala. Reč ima ministar gospodin Antić, izvolite. Gospodine Vujiću, dobra vest za vašu tetku. Ovih dana smo završili sa postavljanjem cevi gasovoda Turski tok od granice sa Bugarskom do granice sa Mađarskom. Tako da, naravno, to je pre svega, ja mislim, dobra vest za sve građane Srbije. A mi, kao što smo i obećali, do kraja godine ćemo završiti sa postavljanjem cevi na našoj deonici tog gasovoda. Mi smo to realizovali, linijski deo gasovoda smo završili. Naravno, pred nama je još dosta posla. Tokom 2020. godine treba završiti blok stanice, merne stanice, veliku kompresorsku stanicu koja treba da obezbedi da taj gasovod ima pun kapacitet i da možemo da izbacimo neophodni pritisak kako bi se snabdevala i Mađarska iz tog pravca. Ali sve u svemu, znači, mi smo veliki deo posla ove godine završili. To je od izuzetnog značaja za Srbiju. Srbija dobija novi pravac snabdevanja gasom. Nažalost, Srbija je sve ovo vreme bila oslonjena samo na onaj pravac iz Ukrajine preko Mađarske. Sada imamo jednu daleko veću energetsku sigurnost koja može da nam obezbedi pre svega dve ključne stvari. Prvo, da Srbija ima tranzit gasa i da od toga ostvaruje prihode, što je za nas koji smo do sada bili negde, da kažem, na slepom crevu bilo nezamislivo. I s druge strane, to može da nam omogući nove planove za gasifikaciju Srbije. Znači, čitav set novih projekata nam se sada otvara. Sada gas možemo da dovedemo do čitave Srbije, da razvijamo nove industrijske zone, da obezbedimo da svi gradovi budu priključeni na gas u smislu njihovih toplana i tako dalje. Mi očekujemo da će sve zemlje na trasi Turskog toka realizovati svoje projekte. U ovom trenutku svi pogledi su upereni pre svega ka Bugarskoj. Bugarska je
ajde da krenemo redom. Znači, ona morska deonica tog gasovoda je završena. Mi očekujemo početkom januara da će to biti zvanično proglašeno u Turskoj. Završena je deonica kopnenog dela gasovoda u Turskoj do granice s Bugarskom. Završena je prva deonica gasovoda u Bugarskoj od granice sa Turskom do njihove velike kompresorske stanice Strandža, kojom ulazi taj gasovod u njihov gasni sistem, ali još uvek je veliki deo posla kako bi se taj gasovod doveo do granice sa Srbijom. Oni su tu u nekom laganom kašljenju, ajde to laganom, to je ovako da kažem sa moje strane možda fleksibilan izraz, ima kašljenja i oni su trebali svoj gasovod da završi do kraja godine, međutim zbog problema sa, nadam se zbog problema sa izborom izvođača i određenih sudskih postupaka koji su imali tom prilikom, oni su tek skoro počeli sa radovima i konzorcijum sa saudijskom firmom Arkad na čelu je počeo sa radovima. Mi očekujemo da, ili imamo obećanje da će oni u prvoj polovini sledeće godine završiti nekih 308 km gasovoda prema Srbiji, što će obezbediti da prve količine gasa prema Srbiji iz tog pravca poteknu u drugoj polovini 2020. godine. Ponavljam, projekat od izuzetnog značaja za Srbiju, zaista kapitalan projekat, projekat dugačak 403 km sa velikim brojem pratećih gasnih, da kažem, elemenata, uključujući veliku kompresorsku stanicu koja će biti izgrađena negde u okolini Žabara. Dakle, projekat koji dramatično menja položaj Srbije na gasnoj mapi i regiona i Evrope i projekat koji Srbiju, ponavljam, stavlja u mogućnost da Srbija od tranzita gasa ima prihode i što je još važnije da može da planira nove projekte. Ja želim, bez obzira što je još puno posla s nama, međutim ovo prolazno vreme je za nas izuzetno značajno, želim da se zahvalim čitavoj vladi na jednoj ogromnoj posvećenosti realizaciji tog projekta, naravno svima koji su u tom projektu učestvovali i Mešovitom komitetu za saradnju sa Ruskom federacijom, na čijem čelu sa naše strane se nalazi prvi potpredsednik vlade Ivica Dačić, ali i pre svega zaista ogromna zahvalnost predsedniku Vučiću na velikoj podršci koju je dao razvoju ovom projektu i meni lično kao čoveku koji je ispred naše vlade se nalazio na čelu radne grupe za izgradnju tog gasovoda. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar gospođa Jadranka Joksimović. Izvolite. Zahvaljujem. Poslanik je rekao da je njegova tetka uznemirena mojim tonom i načinom obraćanja poslaniku. Znate, mene je sada vaša tetka jako uznemirila. Zato što se ja zaista pitam da li sam ja prekoračila granice dobrog ukusa, a ja to nikada ne radim. Znači, nastojim da i poslanicima opozicije na vrlo argumentovan način, jer ovo je debatni forum, vaša tetka, samo da razume, da gleda Skupštinu, znate, to je debatni forum, tu ton može da se diže, menja, gore, dole, ali je bitno da nema vređanja, uvreda ličnih i tako dalje. Tako da nemojte, mene je sad zaista tetka jako uznemirila, da li sam ja prešla tu granicu. Ja lično mislim da je vaša tetka bila uznemirena time što je ona pomislila da ste vi u opoziciji, pa se ja vama tako obraćam. Tako da nemojte da brinete za ton. A ja nikada to, niti poslanici, čini mi se, Srpske napredne stranke to rade. Tako da mislim da je samo tu nastao problem. Reč ima ministar gospodin Vulin, izvolite. Gospodin ministar, zatražite samo ponovo reč. Poštovani poslaniče, pa svako opremanje i svako naoružavanje Vojske Srbije se odvija
u skladu sa odgovarajućim planskim dokumentima, u skladu sa odgovarajućim strategijama, u skladu sa odgovarajućim projekcijama koje daje na prvom mestu Vojska Srbije, dakle Generalštab Vojske Srbije, odnosno nadležne uprave koje najbolje znaju šta je potrebno Vojsci Srbije. Nije nikakva tajna da smo 1999. godine tokom NATO agresije preživeli strašne udare, da nam je uništen značajan deo naše protivvazduhoplovne odbrane, da je vazduhoplovstvo jedva preživelo, da je uništen i značajan broj naših radara. Od 1999. godine do 2012. godine nismo se potrudili da bilo šta od toga obnovimo, da bilo šta uradimo. Od 2012. do danas to radimo intenzivno. Činjenica je da Vojsci Srbije nedostaje još protivvazduhoplovnih sistema i činjenica je da ćemo na tome raditi i da možete biti pouzdani da će Vojska Srbije biti i jača nego što je bila. Baš sad sve da crtam i sve da kažem i dam svaki datum i svakog proizvođača i svaku cenu, to naravno neću uraditi, ali ono što i vi i svi građani Srbije mogu da budu sigurni i pouzdani, Vojska Srbije je već sad jača nego što je bila, a bit će i mnogo jača već iduće godine. Hvala. Zahvaljujem. Reč je ministar gospodin Đorđević, izvolite. Pa kada su u pitanju ekonomske migracije, kada je u pitanju strategije o ekonomskim migracijama, pored pitanja demografskog, svakako predstavlja jedno od najvažnijih pitanja i činjenica o tome govori i samo angažovanje predsednika koji nema svoje obraćanje javnosti koje na prvom mestu ne stavlja pitanje ekonomskih migracija i kako i na koji način da se izborimo sa time da mlade zadržimo, ali i da vratimo u našu zemlju i da učinimo našu zemlju interesantnom da možda i neki stranci dođu da žive ovde kod nas. U takvim okolnostima koordinacioni tim je svakako donao, da kažem, jedan zaključak da je potrebno našoj zemlji da ima strategiju ekonomskih migracija, odnosno kako i na koji način da se kao država postavimo kako bi upravo ovaj problem rešili. U tom smislu je i krenulo se u izradu strategije. Strategija je trenutno u fazi javne rasprave, bilo je u 6 gradova i 3. januara se završava. Očekujem da javnost koja je vrlo zainteresovana za ovu temu se uključi u celu priču, dostavi svoje predloge, jer od kvaliteta te strategije, od toga šta mi želimo, zavisi i kako ćemo biti posle toga postavljeni prema akcionom planu i ko će kakav biti nosioc u državi kad je u pitanju akcioni plan, a sve sa ciljem da se spreči odlazak i povratak mladih, da se učini da kažem na jednom efikasnijem nivou. Kad je u pitanju ekonomske migracije, zaključilo se da postoje 3 razloga zašto se one dešavaju. One su svakako prisutne i u zemljama koje su mnogo razvijenije od Srbije i da postoji lako rešenje, govori činjenica da možda jedina zemlja koja ima delimično ili onako da kažem uspeh u tome jeste Izrael i 3 komponente su tu bitne kad su u pitanju ekonomske migracije. Prva jeste materijalno-finansijska, svakako možda i najvažnija. Druga jeste briga države o samom građaninu i treće jeste društveni život. Kad je u pitanju društveni život, krenut ćemo od toga, tu Srbija daleko je ispred svih drugih, ali naravno to nije dovoljno. Kad je u pitanju briga države, tu smo započeli upravo i naša premijerka, kad je u svom ekspozeu rekla digitalizacija, briga o građanima, zatim odnos prema njima, olakšavanje života tog svakodnevnog naših građana je vrlo bitna činjenica, a materijalno, finansijski, kao što sam rekao, je možda najbitniji, ali je najsporiji i najteži da se dostigne na neki zadovoljavajući nivo. Ali svakako svi oni uspesi koje imamo kao država govore o tome da ćemo svakako u perspektivi vrlo brzo doći do toga da imamo na neki način jedan zadovoljavajući nivo koji može da pruži mogućnost da sve 3 komponente imamo na zadovoljavajućem nivou. Ministarstvo finansija takođe radi i postoje dosta mera koje one čini. Ono što Izrael, ja sam bio u Izraelu i pričao sam sa ljudima koji tamo su radili na tome, ne razlikuju se oni dosta od nas, osim u činjenici da dosta hrabrije ulaze u te mere i dosta hrabrije ih sprovode i to govori i činjenica da hrabrost koju je predsednik uradio 2014. godine kad smo napravili prekretnicu i kad smo krenuli u pozitivnu našu ekonomiju treba da učinimo i ovim stvarima i da mere koje treba da preduzmemo, trebamo hrabrije da ih preduzmemo i siguran sam da će ova vlada to i učiniti. I ono što je takođe bitno, to je da danas imamo
i tu prisutnu situaciju u našem političkom životu da kad god i naš predsednik priča o ovome i kad god neko od nas priča o ovome, dolazi do ironije sa one strane, one opozicije koja danas traži bojkot sledećih izbora i koja u svemu tome vidi, da kažem, jednu ironiju i govori protiv toga. Oni govore protiv države, protiv perspektive ove države, protiv budućnosti ove države i na neki način dok se mi bavimo povratkom mladih, dok se mi bavimo time kako da učinimo našu zemlju interesantnom i da mladi ne odlaze iz ove zemlje, Šolak i Đilak se bave time kako, kad je u pitanju jedna druga migracija, migracija kapitala, kako da izađe iz ove zemlje, kako da se ne oporezuje, kako da se izvuče na neka egzotična mesta. E pa to je suštinska razlika između njih i nas i ja verujem da će ova vlada sigurno uspjeti u tome, jer budućnost ove zemlje upravo zavisi od ove stvari. Hvala. Reč ima gospođa Ana Brnabić, izvolite. Hvala. Što se tiče migracija, mi zaista jako mnogo radimo na tome i podelila bih u dve teme na kojima radimo. Jedno je naravno da pravimo uslove da mladi ljudi ili generalno ljudi ne žele da odlaze iz Srbije i to je sve ono što je radila vlada od 2014. pa ova vlada od 2016. godine. Dakle, da napravite konkurentnu ekonomiju, otvarate radna mesta, podižete plate u javnom sektoru, posebno u zdravstvu i prosveti i to ćemo neko nastaviti da radimo. I to mislim da zaista daje efekta. Druga velika tema je kako da vratimo one ljude koji su otišli u inostranstvo u zemlju. I na tome smo radili intenzivno poslednjih 12 meseci i imamo neke konkretne rezultate. Jedna stvar koju mi ne radimo je da imamo bilo kakvu analizu koliko ljudi se vraća u zemlju. Dakle, mi nemamo te podatke. I svako ko kritikuje vladu priča o odlivu mozgova, a niko ne prati koliko ljudi se vrati, jer se ljudi i vraćaju. Pored toga, ja sam prošle godine u decembru započela jednu godišnju konferenciju sa našim, pre svega, mladim ljudima iz dijaspore, koja se zove Talenti na okupu. Pisala sam na adrese 50 najboljih, najprestižnijih svetskih fakulteta da zamolim da ljudi koji su iz Srbije, studenti koji su iz Srbije ili nastavno osoblje, ukoliko žele da kontaktiraju mene i moj tim, da organizujemo zajedno ovu konferenciju. I prošle godine smo imali odličnu konferenciju u Palati Srbije sa 260 ljudi iz inostranstva, u kojoj smo ceo dan razgovarali o tome šta je to što Srbija može da uradi da promenimo neke stvari kako bi njima bilo lakše da se vrate. I tu sam čula stvari o kojima nisam imala pojma i mislim da niko od nas, svakako niko ni ranije, nije znao da dok mi deklarativno pozivamo ljude da se vrate, da postoje neke zakonske, neka zakonska opterećenja gde mi njima naplaćujemo svaki povratak. Naprimer, da ukoliko imate osobu koja je neko vreme u inostranstvu, kada želi da se vrati u zemlju, kada hoće da vrati svoju imovinu, sve od knjiga, preko elektronske opreme, televizora, veš mašine, automobila, da sve što je procenjeno preko imovine od 5.000 evra, oni moraju da plate carinu na to. Dakle, ako je neko bio u inostranstvu 5, 7, 10, 15 godina i više, ima porodicu, želi da se vrati, svakako će imati imovinu, sobstvenu imovinu u mnogo većoj vrednosti. I neće se osjećati ni pozvano, ni stimulisano da se vrati u zemlju koja će onda na to da mu naplati carinu, a to je njihova imovina. I to su neke stvari koje smo i konkretno i brzo mogli da promenimo i već smo promenili. Ja sutra imam drugu takvu godišnju konferenciju i jedan pozitivan indikator što se ovaj put na tu konferenciju odazvalo 450 ljudi. Mnogo bolje. I 260 je već bilo odlično. Dakle, 450 fantastičnih ljudi koji će doći. Sutra je konferencija celodnevna u Narodnom pozorištu.
gde ćemo mi njima da predstavimo šta smo sve uradili u odnosu na ono što smo se dogovorili pre 12 meseci, šta smo uradili ovih 12 meseci i definisati šta dodatno možemo da uradimo. Ja ću vam reći sad nekoliko stvari konkretnih koje smo uradili. Dakle, prvo smo izmenili taj poreski tretman. Naravno, zahvaljujući svima vama narodnim poslanicima i svim onim narodnim poslanicima koji su glasali za te izmene zakona, ja ću biti ponosna da to sutra predstavim i mi smo to podigli, tako da sada imate, tako da ukoliko je neko bio u inostranstvu do 10 godina, taj limit je u ovom trenutku do 20.000 evra, pa tek iznad 20.000 evra plaćate carinu. Ako je bio u inostranstvu više od 10 godina, nema limita, dakle samo se vrate, donesu kompletnu svoju imovinu, bez plaćanja bilo kakvih dodatnih carina. Drugi ogroman problem je bila nostrifikacija diploma. Jako težak proces, vrlo netransparentan, proces koji je mogao da traje u nedogled i to je ono što je njima naravno smetalo. Mi smo kao vlada usvojili predlog zakona koji smo poslali u Skupštinu, ja se nadam da će biti na dnevnom redu vanrednog zasedanja ukoliko Skupština to prihvati u januaru ili u februaru, gde smo skratili datum za nostrifikaciju diploma sa 90 dana na 60 dana. Plus smo predložili da za 500 najboljih univerziteta sa tri najprestižnije liste imamo automatsko priznavanje u roku od 8 dana. I od 1. januara uvodimo e-nostrifikaciju da sve napravimo elektronski, da ti ljudi ne moraju da skupljaju svoje papire, da ih kopiraju, da im fali jedan papir, da donose na šalter, da to sve urade elektronski i da smo mi njihov servis. Osnovali smo jedan program koji se zove Tačka povratka, iz koga će verovatno izaći jedna agencija za cirkularne migracije, gde imamo ljude koji se bave samo ljudima koji žele da se vrate. Dakle, od najpraktičnijih stvari, kada želite da se vratite u zemlju, gde dobijate ličnu kartu, gde vadite zdravstvenu knjižicu, šta možete da uradite, kako je tržište rada, kako da pomognemo da se zaposlite, nađete adekvatan posao i sve takve stvari. I poslednja stvar velika je da smo, opet zahvaljujući vama, ja vam se svima zahvaljujem na tome, u sklopu seta finansijskih zakona izmenili zakone koje se tiču poreza za građane, tako da sada kompanije koje od 1. januara zaposle nekog ko je u dijaspori, dakle povratnika, žele da ga vrate, a ima minimalno 3 puta prosečnu platu, što znači da prima platu od 1.500 evra, u narednih 5 godina je oslobođene od čak 70% plaćanja poreza i doprinosa. Tako da to činimo jako konkurentnim. Tako da su to neke najkonkretnije stvari gde se mi borimo da se naši ljudi vraćaju u zemlju, paralelno sa tim se borimo da naši ljudi ostaju u zemlji. Hvala vam na ovom pitanju. Zaista. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Vojislav Vujić, izvolite. Zahvaljujem se, obzirom da imam samo 2 minuta, ja gospođi Joksimović ponovo moram da spomenu moju tetku i da vam kažem nešto, u zavisnosti od okolnosti u kojima se ja nalazim, moja tetka je zna, sigurno je da sam ja uvek na pravnoj strani. Ako vi aludirate na to što sam ja u Vrnjačkoj Banji opozicija, šta da radimo, takve su okolnosti. Ovde sam neko ko podržava ovu vlast, a upravo je premijerka rekla jedan deo razloga zašto je to tako. Hvala vam na odgovorima koje ste dali, a drugo, što se tiče moje tetke, verujte mi, sutra ću o vama sve najlepše da ispričam, pošto vas ona ne poznaje. Kad je u pitanju poljoprivreda, sad ne postavljam pitanje, Dragan Marković Palma je više puta zamolio da se dođu do neke strategije ili do načina kako možemo poljoprivredne proizvođače najbolje da informišemo šta trebaju da seju, šta trebaju da sade u nekoj narednoj godini. Obzirom da ste vi zaduženi za informacione tehnologije, to jest pokrenuli ste taj jedan pozitivan talas, možda bi trebalo razmišljati o tom načinu te brze komunikacije između poljoprivrednika, zadruga u kojima im se svakako pomaže da ih formiraju i ministarstva koje ima najbolje i najtačnije informacije. Hvala. Zahvaljujem. Pošto više niko ne želi, odnosno pošto je sada 19 sati, završavamo rad
u delu sednice koji se odnosi na poslanička pitanja i zahvaljujem svima na učešću. Sa radom nastavljamo sutra u 10.00 sati.